Čekaj, šta je bilo na tehničkom na kraju? Užas, Blanke. Kakav Ne valja mu kvaka jedna vrata ne valjaju. Ne valja neka pumpa od volana, volan do duše ide levo desno, ne valja ta pumpa i gepek. 15 minuta me čovjek uče kako da otvorim sopstveni gepek. 2 puta ga ako čukaš, pa onda kao unutra, pa ka spolja. Mislim, idi to. Pa šta sada? Pa pokazao mi koliko to sve košta, ja sam se tamo oduzela, ja sam rekla, ja nemam više šta sa ovim autom da izgubim, ja sam sve izgubila. Meni dođe da tog krša lepo odvedem na neku livadu, zapalim i ćao. Nego kakav sam baksuz, napravit ću neki požar, platit ću neku kaznu. Šta ti je to u rukama? Pa imaš ovu kaznu za parkiranje, tamo ni to da platiš. Čekaj, jesi zvala majstora sad? Jesam. Pa dobro, i šta ti kaže on? Ne znam. Ne razumem, kako bre ne znaš? Pa ne znam, on samo nešto mumla. On sam pa mumla nešto, javi se i mumla, ništa ga ne razumem. Stvarno, jedino što znam kad sam bila danas kod njega, tvojim autom sam otišla da vidi šta ti je crklo, kaže makaza. Leve i desne makaze, kaže, crklo mu je to i kaže, ja ću da skinem sa drugog krša i da mu dam. Ja kad pogledam, on pokaže na tog drugog krša, to u stvari auto tvoj s kojim sam ja došla. Mislim da on uopšte nema taj auto ko tvoj, razumeš? Mislim da je to njegov krš auto otpad. Od čega mumla čovjek? Ne znam, tako je i on mumla sad kao i ja, ništa je ne razumem ni sebe. Čekaj, i šta je bilo sa majstorom? Znaš kako su skupe garaže za iznajmljivanje? Kakve bre garaže za iznajmljivanje? Te treba majstora garaže. Pa ja sam našla majstora, ovog drugog što treba da ti popravite makaza. Ali on nema gde da radi. Kakav deda? Pa ne, nije on deda, on nema gde da radi. On nema svoju garažu, svoj lokal da kaže. Pa čekaj, šta ti njemu platiš ruke, delove i iznajmljivanje garaže da mu iznajmiš? Da, ne mora garažu, ako bude lepo vreme, on kaže dođi pred tvoju kuću i popraviti, ali ako padne kiša, on traži garažu ili mesto. Ja sam ti sad našla, izvukla sam ti vremensku prognozu i garaže, pa ti vidi koji ti dan odgovara.